Wow. Ćao svima i dobrodošli svi nazad na moj kanal i ovo me ponovo sa novim videom. Danas sam odlučio da uradim malo drugačiji video, kakve videe još uvek nisam radio na mom kanalu. Znači, ako imate neki predlog za šta bi još tako mogao da uradim takav video, ja ću to uraditi. Sad ću da uradim video mišljenje o posljednjoj epizodi serije PLL, pošto ste mi to jako puno tražili, zašto svi znate da sam ja lud za tom serijom, da je obožavam bukvalno. Sve kako sam krenuo sa Team Wolf, čini mi se ćete gledati i kad izađe posljednja epizoda i takav sličan video samo sa Team Wolf. I da, ovim putem pozdravim sve koji gledaju ovaj video i koji vole PLL i da, ćao, nadam se će vam se dopasti ovaj video. I da ćete složiti sa mnom i obeštavam vas da ne gledate ovo zato što će biti puno spoilera ako niste još odgledali celu seriju. It's like you worship me too. Okej, znači ovako, ne moram da vam pričam o čemu se radi sve to, znači uglavnom svi koji gledate seriju znate o čemu se radi, tako da da. U ovom slučaju je tu AD osoba koja ih muči, koja je nestala nakon toga što je otkriveno da je Mona ubila Charlotte, što mi se jako svidela ta scena kad je Mona ubila Charlotte, je tako brutalno napravljena. Znači, čestitam Marlene King, čestitam svima, to je jako, jako dobro. Ja sam ranije, kao pre nego što je još bila ta scena, pre nego što je izašla Sambe, pročitao negde spoiler kako je navodno Sarah Harvey ubila Sissy, odnosno Charlotte. Meni je malo bilo ono, ne kontam zašto, i uvek sam želela Mona bude ta, zašto je Mona uvek psiho i to sve, znači Mona je carica. Prošlo je godinu dana i Arya i Ezra pričaju o tome kako bi njihova knjiga mogla postane film, mislim, postaje film, i pričaju o njihovom venčanju i o svemu tome. Znači, ja ne znam šta su čekali, ali stvarno ljudi, godinu dana čekate da se Ezra i Arya venčaju, trebali su pre godinu dana još kad je sa Charlottom otkriveno. Ali dobro, nema veze, uglavnom bitno da smo mi to venčanje videli i da se to sve desilo. Dobro. Došlo napokon i do toga što će najviše volavi Emison fanovi, znači, ja iskreno, meni to uopšte ne smeta, nekim ljudima kad gledaju smeta, meni ne smeta, zato što ono ljudi, to je serija, tog imaju u stvarnom životu i sve to. Znači, jednostavno, Emily i Allison imaju dve devojčice, Grace i, kako se zovu, Grace i Lily. Da, dve bliznakinje, dve plavuše, samo što je malo čudno da su dve plavuše, s obzirom da je Vren tata, da je Emily mama, a ni jedno ni drugo nisu plavi, tako da ono, ali uglavnom ok, to je jako slatko sve i može prođe. Scena sa Spencer, sa njenim konjem i sa Melisom mi se jako svidela. Znači, od početka meni Melisa bila jako dobar lik, mislim, ne u smislu da je ona dobra i pozitivna, nego jako dobar kao dobro osmišljen lik i sve to, zašto je uvijek bila sumnjiva i to. I iskreno vam kažem, moja prvenstvena teorija je bila da je Melisa AD, zato što je bilo toliko tih dokaza, onaj laptop i sve što se dešavalo, znači, i mislim da bi bilo brutalno u stvari da je Melisa bila AD, zato što nekako cijela ta sedma sezona se vrti oko Spencer i sve stvari se dešavaju njoj loši, njenoj porodici, i onda bi bilo onako još kao bum, samo odjednom da je Melisa, a oni nisu sumnjali na nju. Ali dobro, uglavnom ovo što se desilo je još bolje od ovog što sam ja želao da se desi. Uglavnom, pojavila se u sceni Melisa kako gleda njih za stolom, i posle toga je naravno skinuta maska i to je bila Mona, jer ne bi to bilo PLL da tu nema nečeg što će nas da zezne. Ovo i kako se zove, uglavnom, taj moment kada je Mona skinula masku, to me je, dobro, iznerviralo me za tad, zato što sam želao jako da Melisa bude AD. Iskreno sam se nadao da će biti, ali šta da se radi, Mona i ona Hana plavuša koja je jedno 700 puta oprosti Moni i sve to, a Mona sjebe, mislim, nije Mona sjebala nju, Mona je samo pokušavala da dođe do AD da sazna koja je u stvari to, ali opet, Hana Kayle bi na prvom mjestu, ne više gledaš Monu, znaš, zaboravi ono, da. Da, jako mi je slatko što, jako bi hit bila da sela kad se Hana kao masirala i rekla Kaylebu, you're scaring my ovaries. Scena kada su Toby i Spencer igrali onu igru, nikad neću znati kako se to zove, bukvalno nikad, je bila brutalna, pogotovo kad sam čuo onu pesmu od Pink u pozadini koja je bila i još u prvoj sezoni kad su oni to igrali. Definitivno, na početku su mi Hana i Caleb ono bili zakon i sve to, i dalje su mi oni najbolji ship, znači najbolji par Caleb u toj seriji, ali što se tiče kao lik u seriji od njih pet, od početka je bila Hana i onda je sve vremenom prelazilo na Spencer i ja sad u sedmoj sezoni definitivno Spencer, zato su mi trenutno Spencer i to bi ono baš upečatljivi, zato što sam
nekako znao da su oni jedini par koji neće biti endgame. Mislim, neće se završiti kao što su se ovi svi venčali ili imaju decu i sve to. Uglavnom, zato su mi oni nekako bili na prvom mjestu i najviše sam razmišljala o njima. Usput Spencer najviše volim od svih njih, tako da mi je to najbitnije. I ono, da, jako mi je bilo drago kad je došlo do te scene i svega toga i onog posla što se desilo sa Spencer i Toby. To je savršeno. E sad, naravno, sad ću ja pređem na onaj deo AD reveal. Ja možda vam ubacim negde kao da se gledate deo scene ili bilo šta, ono, tipa. Ali mislim da prvenstveno ono što je najupečatljivije u celoj epizodi jeste gluma Troy and Belisario. Koliko je to brutalno odrađeno, znači mislim da ne znam da li bi bilo koja od ovih ostalih četiri uspela to da uredi što Spencer uradila, da napravi takvu scenu i sve to, pogotovo što je devojka 2,5 godine vežbala akcenat britanski, to je rekla, zato što je saznala još polovinom pete sezone da će ona biti AD, tačnije ne Spencer, nego Alex Drake, i cela ta priča bila je za mene ono, wow. Ja sam epizodu gledao samo ovako. I naravno, na kraju sam plakao. Da, bukvalno, u tom momentu, kako je Mona lupila Spencer, i Spencer se budi i gleda ono u ogledalu, ja sam samo čekao da se pojavi druga osoba. Ja jako volim da čitam teorije i sve to, i čitao sam dosta teorije da Spencer ima bliznakinju, pogotovo onda kad je Mary rekla da previše liči na svoju sestru, pa u momentu kada je bilo ono na aerodromu sa Vrenom, pa kako Spencer ne bi bila toliko odvrtna osoba da odmah nakon smrti Ljuan uradi ono sa Tobijom što je uradila. Bukvalno, to je najveća tuga, znači najveća tuga je bila što te neke scene nisu u stvari bile sa Spencer, zato što su to bile ono u toku cele sedme sezone najlepše scene koje su ostavljale najveći utisak na mene, kao na primjer kad se Spencer pojavila Honey u snu, sa Toby i Spencer šta su, ali to je definitivno najbolja seks scena u celoj seriji, moram, celoj seriji, pa da, u svih sedme sezona, to moram priznam. Moment kada su se njih dvoje pozdravljali, kada je ona njemu dala Bibliju, bukvalno savršeno, jako. Ali sve je to deo glume od Alex Drake, najveće kučke koju sam ja ikada video u bilo kom filmu, seriji, da postoji bilo šta, i ako neko postoji stvarno u takvom životu, neka dođe se druži sa mnom, ja ću biti vredni, sa zadovoljstvom ću upucati i sve to zašto želim ja da imam psihomoza kao što ti imaš, zato što Alex Drake, ti si perfect. You're so perfect, kao što bi on rekla. Moment tad kad je spustila ruku kao samo Alex Drake u ogledalu i kad se Spencer zbunila i kad je ona rekla buuu. Dobro. Nekako sam očekivala da će se to desiti. Zato što kao čim se gledala u ogledalu, skontao sam da će biti tako nešto. Ali na kontam Mary Drake posle dolazi iglom Spencer. Mislim, čemu to mama sio i uradila si se ono za nju i to. I volala sam Mary Drake do 19. epizode i ne, u posljednjoj epizodi, koliko god se ona na kraju žrtvovala i sve to, nije mi se svidela. Znači, ne volim tu ženu, jednostavno mrze sam i Jessica uvek. Obe su odvratne. I posle toga priča kako su se Alex Drake i Vren upoznali, to mi se jako svidelo. I jes kao da je samo ono Vren odjednom naletao na nju i pokazao i rekao, ja, ovo je tvoja sestra i sve to. Ali, sva ta radnja kad se Alex videla sa Sisi i sve to, kad su pričali, i to je tako brutalno osmišljeno, i devojka je imala, mislim, nije imala, ona, faktički Mona je ubila Charlotte, a Alex Drake je sa vreme sumnjala na neko od njih pet, verovatno, čim je njih napadala, napada Monu, ono, mislim, tipa, mislim da nije dovoljno jak razlog bio za sve to, kontam ubila je člana porodice, ali ona je htjela da postane kao porodica, da postane porodica sa Spencer, se tako, da ima svoju porodicu, njene porodice su Mary Drake, Spencer, Charlotte i ne znam ko je tata on beše od Alex Drake, nemam pojma, ne znam više, spunio sam se, tata od Charlotte je Ted, tata od Spencer je Peter, a ovo je verovatno neki treći, uglavnom. Htjela je porodicu, ali da li je ona stvarno očekivala da će ona imati porodicu i da će zadobiti prijatelje i poverenje prijatelja tako što će da napravi neku igru koja će uništi živote prijateljicama od Spencer, pa kao Spencer bi joj to nekad uprostila. Mislim, dobro, okej, malo, devojka jeste, ima jako psihomozak, ali glupa ako je to mislila.
Mislim na lik je glupa ko je to mislio, uglavnom da. Posle toga definitivno najbolja scena u celoj epizodi jeste kada su se njih dve potukle. Kad su se Spencer i Alex potukle, znači dva ista lika, gledaš kako se tuku i ne znaš ko je ko. Ne znaš koja će koju da ubije, su isto obučeni sve. I onda ovo jedna hvata sekiru, ti ne znaš koja hvata sekiru i to. I naleću Tobi i svi ovi Tobi sa pištoljem. I znao sam ko je Spencer, znao sam zašto znam da je prepoznam, zato što je to moja ljubav. Volim je, najviše na svetu. Ovaj, kako se zove, ta scena kada je Tobi morao da sazna koja je koja, je bila ono, šok. I naravno, Tobi je Tobi, da oni imaju nešto, oni Spencer njihovo posebno, što je toliko spasilo sve, izvuklo sve. Mada, znate kako, taj kraj, kada su samo, navodno, uhapsili, Alex Drake nisu uhapsili, nego je Monin, neki Monin dečko, valjda, da, Monin dečko, odveo nju. Mogu da kažem da mi to malo... Ne. Iz razloga što, ako je Alex Drake uspela celu tu jednu, kao sedmu, polovinu šeste sezone njih toliko da maltretira, i ta board game, i da ih toliko ubije i sve to, ono, da im napravi haos od života koji nikad za tih 7 sezona nisu doživjela. Mislim da je malo prelabav kraj, da su ono pustili kao Alex Drake sad njemu nije mogla pobegne ili bilo šta, uspevala je da radi šta je htela. Znači, to su mogli da osmisle bolje. Naprimjer, mogli su da snimaju još jednu sezonu, nama ne bi smetalo, ja bi uživala. Ali mislim da je to nekako bilo samo jedini fail u epizodi što su prelako pustili Alex Drake kao tako da izgubi sve, bukvalno ono, i da sad ona samo ode tako, bukvalno da je odvedu i da je maltretiraju. Ne, ono, mislim, to mi je bilo. Da, kraj epizode kad je Mona držala nju i Mary Drake je bio top, bukvalno Mona je sve. Deo epizode kada su se njih pet bukvalno pozdravljale, kad je Arya išla na medeni mesec, kad im je Hannah saopštila da je trudna. To je, ono, tako sam se isplakao na tu scenu. Mislim, možda vam ubacim mali deo pošto sam držao telefon pored sebe da me snima kako plaču da vidite. Ali ja ću da ispadam ja da vidit ću. Možda stavim u thumbnail kao ono. I posle toga, ona ispinao. Kad je ona nestala, ona je bila najveća kučka i tako sve počelo iz početka da se dešava, to je bilo dobro. Ali samim tim su nam stavili do znanja da nema nikakve šanse da se neka pitanja reše i da nema nikakve šanse da bude osme sezone ili bilo šta slično, što je meni jako žao. Ali dobro, posle toga ja sam gledao, kako se zove, neki kao intervju sa Marlene King koji je trajao 38 minuta, ja mislim. Gde je odgovarala na sva pitanja, bukvalno sva pitanja koja su mene zanimala. Bethany, Eddie Lamb, Maja i tako, dosta tih pitanja koja su ono sve zanimala i kao svi su govorili kao nismo dobili sve odgovore, nemamo pojma pola toga, bla bla, ono Marlene King loše, fail, koja je razočaran, bla bla. Ostavit ću vam link ili bilo šta, odgledajte cijel taj intervju i dobit ćete sve odgovore koji su vas zanimali, znači odgledajte taj intervju i to vam je kao dodatak na tu epizodu, kao da se još svašta desilo zato što ste saznali još dosta toga. I da, to bi bilo to što se tiče mog mišljenja o toj epizodi, ja se nadam da se vama dopalo i ukoliko vam se dopalo lajkujte ovaj video i ukoliko ste vi gledali PLL lajkujte video i ukoliko želite da radim još ovakvih ideja lajkujte video i pišite u komentar o čemu želite moje mišljenje ili bilo što slično. Tako da, to je to. Prijavite se na kanal i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!